Ja sam Snežana Nedeljkov, Radovanova mama, Rašina, kako ga već zovemo. Radovan se rodio 4. avgusta 1998. godine. Rodio se kao nedonošče. Imao je 1,5 kg kad se rodio i 42 dugačak. Bio je u inkubatoru mesec dana. Meni je to novina bila u mom životu. Da sam rodila dete da nije bilo pored mene, da je morao da odmah zbog male kilaže, morao da ide inkubator. Kažem, mesec dana je bio tamo, izašli smo iz bolnice. I tako je život nas počeo sa, ljudi bi rekli, probleme muke, nije borba za život. Sa mnom i sa mojim Radovanom. Radovan je sa 3 meseca primio vakcinu koju nije smeo da primi. I od tad kreće naša neka borba, žestoka borba. Nije me pratio kad prođem pored kreveca, prosto bilo mi je jako čudno. I onda smo obratili se doktorki, doktor nas poslala kod neurologa, neurolog od fizijatra. Preporučili su nam da idemo da vežbamo. Onda smo nastavili terapije te koje sam ja naučila, vežbe kod kuće. Znači, do nekih Radovanih 6 godina smo proveli na tom principovcu. Znači, imao je vežbe, imao je radnu terapiju, imao je defektologa, logopeda. Međutim, principovac se zatvorio i onda smo nastavili sa vežbom u dečjoj bolnici. Mi kao roditelji uvijek nešto čujemo bolje. Ja sam čula za Sokobanjsku, Beogradu. Naravno, morala sam to da probam, da vidim šta je to, jer je to baš ustanova za decu sa cerebralnom paralizom. Tamo smo se proveli nekih 6 meseci, ali ne nekih, ne nešto baš uspešno. Tamo smo upoznali ortopeda doktora Čobeljića, koji je Radovana nastavio da prati. Radovan je sa 7 godina operisao kukove. 8. godina kad je trebalo da se operiše, tada nam je Radovan otac umro. Ostali smo sami. Radovan inače ima sestru koja je starija 11 godina od njega. Ostajemo nas troje sami i ja sam mislila da staje život. Da ništa, da nema život posle života. Međutim, sela sam i dobro razmislila i rekla da Radovan, pošto ga je sledovala druga operacija, potkolenih ovih jama, gdje sam rekla on mora da se osposobi da živi dalje. Mislim, moramo da živimo dalje, bez obzira što je tata se upokojio i dolazi ta druga Radovana operacija. Posle te druge, Radovan je do tad bio u kolicima, posle druge operacije staje na noge i šta je meni tad bilo najlakše, hodalica sa kojom hoda, da idemo od tačke A do tačke B, da prosto je na nogama, da nije, osposobili smo mu i da se penje ima, pošto imamo 15 stepenika u kući, osposobili smo mu da može da sam se popne na tih 15 stepenika. Završavamo osnovnu školu, srednju školu, krećemo, Milan Petrović školu je završio, završava i srednju Milan Petrović školu i šta ćemo dalje? Mislim, da sedi kući, nije mu to rešenje. Tražili smo, on je imao želju da upiše žurnalistiku, ali nešto nismo uspeli sa tom žurnalistikom, prijemni taj mali prostor je bio. Pošli nama preko puta kuće, bukvalno fakultet za menadžment FAM. Podem da se informišem, da vidim šta imaju od ovih, kako da kažem, od smerova. Nađe se menadžment u medijima, odlična varijanta, posavetujem se sa ljudima i kažem mu da se upiše na fakultet. Upišemo fakultet, znači
Nije mu bilo lako, da smo jasni, ali je bio uporan. Da nije on hteo da uči i da nije želeo, to ne bi ja, džabe bi moja upornost uporan. Zovem se Radovan Nedeljko, imam 26 godina, dolazim iz Sremskih Karlovaca. Ja sam diplomirani menadžer u medijima, završio sam faks pre 3 godine ovde, fakultet FAM za menadžment u Sremskim Karlovcima. Ja sam pohađao školu za osnovno i srednje obrazovanje dr. Milan Petrović. Zatim sam se na poduhvat za fakultet odlučio zato što sam od malena bukvalno na televiziji pred kamerama i onda sam odlučio zašto se ne bih oprobao da mi to bude neka vrsta profesije, videomontaža i videoprodukcija. Kada sam došao na fakultet, onda sam bio u fazonu bukvalno da hvala Bogu da sam našao nekog s kim mogu normalno da komuniciram i da ostvarim neki taj odnos. Pa, predmeti koje sam najviše volao na faksu su radio, televizija i videoprodukcija ili ti videomontaža. Na tome sam najviše radio zato što me to najviše zanimalo, pošto kao što sam već rekao, od malena sam pred kamerama, tako da mi je to bilo ono najveći izazov. Tako da sam to najviše voleo. Ja radim već privatno od kuće, malo po malo videoprodukciju. I to kad mi neko traži da mu nešto odradim od porodice, prijatelja i to. Mada ja planiram da radim ljudima online videoprodukciju, a i bavim se od skoro, od 2019. se bavim snimanjem za YouTube, snimam video igrice i snimam svašta nešto, znači vlogujem svašta nešto, tako da i sad smo do skoro dogurali do 1000 pratilaca. Svakom od nas je potreban bilo koji vid truda da bi u nečem uspeo. To svi znamo. Da sam neustrašiv, jesam. Znači, sve što sam u životu prošao i lepe i teške stvari, ja sam to pregrmeo kao da mi je to običan, kao da je običan neki događaj, iako su to neki događaji delovali strašno i svašta nešto. Ja sam se potrudio da to podnesem muški, što bi se reklo, da izdržim sve. Ja inače moram da napomenem da sam zbog te neustrašivosti upravo hteo kao mali čitav život da budem vojni pilot. Tako da onda ti je jasno koliko je ta neustrašivost u meni. Da sam bio spreman na to da idem, ali eto, cerebralna paraliza mi nije dozvolila i eto. I još uvek mi je želja da odem na vojni aerodrom Batajnicu. I najveća želja mi je pre svega, pre aerodroma i svega, da odem na vojnu akademiju, da čisto se oprobam, da oprobam život na vojnoj akademiji jednu nedelju, dve dana. Tako, to mi je najveća želja bila. Ovim putem, kao što sam već pomenuo, sam želeo da studiram vojnu akademiju kao dok sam bio student, ali ovim putem bih želeo da se obratim Ministarstvu odbrane da, ako je ikako moguće, da mi se nekako odobri boravak na vojnoj akademiji koji bi trajao u roku od mesec dana, zato što meni je bila velika želja da budem student vojnog vazduhoplovstva i da budem, kao što sam već rekao, vojni pilot u eskadrili Vitezovi u Batajnici, tako da sam ovim putem želim njima da se obratim i da ostvarim na neki način svoju veliku želju. Znači, u svemu što mogu da pratim kadete, da nosim uniformu Vojske Srbije i da na neki način budem ponosan na zemlju u kojoj živim. Ja inače posjedujem set vojne uniforme sa sve vojničkim čizmama, beretkom, tako da to je najmanji problem. I mogu vam reći da mi uniforma jako, jako lepo stoji. Pa, događaj najveći u detinjstvu mi je bio onako koji nije bio baš laka, to je kada sam sa svojih 8 godina života izgubio oca. To mi je ono bio baš neki ono od najtežih događaja životnih, ali šta da radimo, život ide dalje, on je sad na nekom lepšem mestu i to je tako moralo biti. Jeste da sam, što se kaže, bio u depresiji mesec dana, ali jednostavno nisam drugačije mogao to da sagledam. Što kažem, život ide dalje, samo da smo mi živi i zdravi, a sve ostalo. To mi je bio jedan od ono najtežih udaraca, što bi se reklo. Tata je umro u januaru, ja sam u oktobru došao u Horizon. Došao sam na audiciju, prijavio sam se pre svega na audiciju, došao na audiciju, odradio je to sve što je trebalo i evo,
Ovo je već 18. godina kako sam u horu Ison. Taj hor Ison, njemu je to otkrivljenje bilo svega, zamena, kompenzacija za smrt oca, dobio je taj hor gde se druži, gde to su njegovi drugari, to je njegov život. Ne znam što, stvarno što. Pošto sam se kao mali, mogu reći, ostvario, da tako kažemo, kao muzičar sa svojih negde 8 godina, sam prvi put zapeo kada mi je brat išao u vojsku i onda su rekli ljudi kao, bukvalno mi je pevač rekao kako peva ovaj mali, nisam mogu kažem da verujem da sve te stare narodne pesme zna. Imao sam 8 godina, bukvalno, sam podigao masu, što se kaže, na noge. I onda sam odlučio da krenem prvo sa gitarom kad sam došao u hor, zbog, što se kaže, devojaka u osnovnoj i srednjoj školi, čisto da... I onda sam shvatio, vežbao sam ja gitaru, nije to da nisam, ali onda sam shvatio da moji prsti nisu za žice. I onda sam rekao, pa što se ne bih oprobao u harmonici. 3 godine sam učio i sad, evo, već 7 godina sviram, tako da to je ukupno 10 godina, što bi se reklo, moje muzičke karijere. Tako da ovim putem bih želeo da se zahvalim Ninoslavu. Nine, brate, veliki pozdrav za tebe. On mi je stvarno puno pomogao i ono što niko nije teo da uradi u muzičkoj školi, on je radio sa mnom i po snegu i po kiši i dolazio je kod mene, naravno, besplatno. To mu nikad neću zaboraviti. Jako je drago dete, veseo, voli ljude, voli da se druži. Mislim, ja sam jako zadovoljna sa njim. U principu je jedno dobro dete, dobar čovek i mislim da sam izgradila jednog dobrog čoveka. I evo, pošto se nalazimo u mojoj rodnoj kući, u da kažemo centru Vojvodine. Ovde sam rođen, tako da sam odlučio da vam odsviram jednu pesmu koja se zove Na deveti mirovnicu, pošto se nalazim u sred Vojvodine ili u sred ravnice. Osvrnuo bih se i na ovu činjenicu da sam se pre 9 godina, aj tako da kažemo, probao ulozi glumca, što sam inače hteo isto da budem, ali eto, to mi se nije ostvarilo. Ostvario sam se ulozi glumca kod Miodraga Miše Blizanca u udruženju u kom sam sada, Vera Ljubav Nada, imamo teatar dobrih vibracija i ja sam se tu probao. Miša meni dolazi i kaže: imam ulogu super za tebe, imam predstavu od Odeta Nikoletića, imam super ulogu za tebe. Da li bi ti to hteo da prihvatiš? Ja sam rekao, pa što da ne, izazov, novi izazov, naravno. Kaže, daću ti tekst, pa ti pročitaj. Uglavnom, hteo sam da ti dam glavnu ulogu. Ja sad razmišljam, pa kako ću ja to, nikad nisam bio niti u pozorištu, niti ništa. Kaže on, samo pročitaj tekst, sve će biti okej. Okej, ja dođem kući, pročitam tekst jedno 5-6 puta, kažem sebi, pa ovo je dobro, sviđa mi se. Dođem mi na probu, naravno, ja 5-6 puta kad pročitam, ja sve zapamtim, ja sam ceo tekst na pamet znao. Ja sam došao na prvu probu, gde sam da odradio to sve, meni Miša rekao, ti se ovo sve na pamet naučio, ja da, ja kažem da. Kaže on, ja kažem, ne mogu da verujem.
I dolazimo mi do toga da radimo mi probe i sve svetosavska prva predstava, to da, na to da se osvrnem. Ja sam bio iza bine kao ono kad vas trema najgora spuca, krenete bukvalno da se znojite. Kako ću ja to, ja nikad nisam izlazio na pozorišnu binu, nikad to nisam radio. Kažu meni drugari samo, ok, polako, lagano, opusti se. Ja sam izašao na scenu i dok se predstava nije završila, ja nisam mogao da izađem sa scene, koliko je to bilo ono... Dakle, meni najgori izazov bila ta svetla na bini, zato što ja nisam navikao na te reflektore i to. Ali na kraju, da zaobiđemo tu celu temu, je šlag na tortu ili jagodica, kako god hoćete. Saznajemo da nas Miša prijavljuje na takmičenje sa redovnim gimnazijama i redovnim školama. Dolazi dan proglašenja koje je pobedio i koje je najbolju nagradu odneo. Sad kaže, pa dobio si prvu nagradu za najbolju mušku ulogu u Vojvodini. Onda sam rekao, au, rekao, trud ti si isplatio sigurno. Dok sam ja živa, da sve ima, ima on svoju sestru, ima on svoje sestriće i ovaj... Ali majka je majka. Dok sam ja tu, znači, ja imam, što kaže, ne obavezu, nego dužnost da mu priuštim sve ono što ga sleduje. A kako će biti kad mame ne bude bilo, to ima svoju sestru, pa on ostaje iza mene njoj. Tako da... Nisam najvažniju osobu spomenula, moju mamu koja je prošle godine preminula, ona je bila najveća podrška. Meni i Raši. Emocije su malo, kako da kažem, ovaj, ali ja se ne žalim ni na moj život, ni ono što mi je, ovaj, što mi je, što kažu od Boga, dato to. Borim se i nosim. Ne bi sigurno dobila da sam neki slaba osoba. Mislim, borba je velika. Nije to muka, nije to mučenje. To je velika borba i kad imaš svoj cilj i zvezu na kraju tunela, ideš samo napred.